Hej, naš stari prijatelj Spajki Vajki. Kaže se Spike. Jesi li siguran da ti to i poni nisu dali ponijevsko ime? I meni je drago što te vidim, Garble. Nisam rekao da mi je drago, pošto nije. Ti se meni ne sviđaš. Zar to nije očigledno? Hej, to je moja stena. Ma stvarno? A zašto onda ne sediš na njoj? Zmajevi Ekvestrije, čujte me! Vladam Dragonlandom duže nego što većina vas postoji. I moja vladavina je bila izvanredna. Složite se sa mnom! Torč, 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 torč! Ko je to? Gospodar Torč, Bleslane. Ne, on, pored njega. A to je njegova ćerka, princeza Ember. Bolje nemoj ni da gledaš u nju. Osim ako nećeš da te Torč pojede. Izuzetno zanimljivo. Zmajevi su poznati po neposlušnosti, ali rade sve što im gospodar zmajeva kaže. Nažalost, po zakonima zmajeva, vreme je da se ja povučem. Tužno, znam. Budite tužni! Zato sam vas pozvao da se takmičite za tron u igrama vatre. Kogod bude bio dovoljno jak i izdržljiv da izvuče ovaj skitar iz srca vulkana, bit će krunisan kao novi gospodar zmajeva. Kad je skiptar nestao, zmajevi su prestali da svetle. Toliko toga smo naučili. Izvinjavam se. Čak i kiješ kao poni. Igre su opasne, jer sam ih ja takvim napravio. Samo zmajevi koji su divlji, snažni i odlučni kao ja će moći da ih pređu. Okupit ćemo se na litici kada sunce bude na vrhuncu. Ne želim da budem ni gospodar ni roštilj i prestao sam da svetlucam. Idemo odavde. Kuda si ti krenuo, mali zmaju? Dobar dan, gospodaru. Ja sam, znate, krenuo kući. Ne možeš da ideš dok te ja ne pustim. Tata, vidi ga, on je samo štene. Uostalom, i ne želi da se takmiči. Pusti ga. I stvarno je mali. Mogao bih da ga smrskam najmanjom kantom. To nije šala, to je činjenica. Kad hoću da se smeješ, reći ću smej se! Naravno, gospodaru. Znate, izgleda da ne razumem običaje zmajeva. Još jedan razlog da se ne takmičim. U redu, mali zmaju. Slobodan si. Hvala. A hvala i tebi. A kuda si ti krenula? Da se spremim za takmičenje. E pa neće moći. Ni ti nisi mnogo veća od onog što sam ga pustio kući. Ali ja sam pametnija od većine ovih grubijana i ti to dobro znaš. Pamet ti neće pomoći na takmičenju. Pravljeno je da velik i snažan zmaj pobedi, pošto veliki i snažan zmaj treba da vlada. Uostalom, rekao sam ne! Mrzim kad to uradi. Baš je lepo. Ja postanem gospodar zmajeva. Podrigivanje će biti način pozdravljanja. Ti, ma daj. Kad ja pobedim, prisvojit ću sve jastuke iz Ekvestrije. Zašto da poni spavaju na udobnom dok mi ležimo na stenama? Nemate pojma. Kad ja budem glavni, prvo što ću da uradim je da se osvetim onim ponima. Zažalit će što su razljutili Garbla. Uzet ćemo šta god žarimo iz Ekvestrije i spalit ćemo ostatak. Teško nam. Iskreno se nadam da će da pobedi zmaj koji je za podrigivanje. Niko ne treba da pobedi. Ekvestrija je u problemu ako neko od njih vlada. Ali šta ćemo da radimo? Jedinu ispravnu stvar koju ja moram da uradim. Moram da pobedim na igrama vatre.